to. Ajde kak sakeri, idemo u... Snimam, ajde. Snimaj moj, izbriši taj kraj. Što? A nije te snimio. A šta ko neću, a? Ajde, idi. Idem da izginem opet prvi. Idem u košnice. Pazi, ovo dalje možete da bati. Može. Nemoj mnogo pričati, daj. Neđe ide bez puške. A eto tu je jebe kjeve. Ajde, završim taj posao. Kako podržavam. Bolje onda stvarno i u kući. Ne vidim ništa od sunca. Čobika? Brdo hamburger. Nema meni. Pazi facu. Ima drugih, ima boljih, ne dugih. Sad ja poginuo si. Siđe majko si mi. Dobro. Da, Svuda su. Jesi video? Tamo bre, ej! Tamo! Evo ti pravo ovako sad, ja mislim da je Sofija da je čučnula. Čekaj, stani bre! Jebi ga, sad ne vidim, ali ovdje ovako, ovih 20-30 metara, tu je bio neko sa crnim kačketom. Pazi tu desnu stranu. Ne verujem da je Stojko, mislim da je, ne znaš, mislim da je Sofija. Aha. Onda možda ima dvoje, bre, ali račun. Pogođen! Kako? Pogođen! Beži, Nemanja!
poljani, ja trčim za to. Tvoj, brat, ne znam. Tu ima jedan na 20 metra. Kaj ti radimo, brate, ko će organizirati? Ono oni. Evo samo, evo ga ti. Neko je pogodio. Da ga vidi, Ebe tusta. Ujebote! Dobacuju pičku, Materija. Ajde gledaj, okrevari. Ja sam gotovo, ajde. To je meni ne dolazi. Medik! Pa kako da dođe? Ajde, evo, stiže meni, ajde. Krvarija. Medik! Siro. Moramo doći. O! O! Projekte samo malo ima oblaka sa leve strane.